smo na Algarve. Ja ću da vam snimam malo naš odmor. Ovo će da bude neki mini, doduše nije toliko mini pošto idemo na 6 dana, ali imamo kuću tamo. Ovaj, Algarve je najpoznatije letovalište u Portugalu. I idemo sada malo da se izmestimo iz grada. Da vidi. O, kaže, pogledajte saobraćaj, svuda je policija, ja ne znam šta se dešava. Ma, isto no je normal, amor. Isto je normal. Evo ga moj lepi vozač. Ovaj, idemo, kao što sam rekla. Evo, sad će mamo da pusti borba. Idemo, ne, to treba na nekih 5-6 sati. Evo, mama pusti. Kao što vidite, ne... Evo, hvala ti. Kao što vidite, nemam sekund mira u autu kao mama. Idemo nekih, treba nam nekih 5,5-6 sati do Algarva, pošto hoćemo da svratimo u Fatimu. To ću da vas snimim. Fatima je... Fatima je basicamente tipo igreža. Santo delicioso. Isso entendo, mas isso que vamos aí é uma igreja? Tem uma igreja arriba, tem onde se dá a missa assim afuera, que é uma missa aí normalmente milhares de pessoas, hoje não basta muita gente, mas normalmente tem milhares de pessoas, tem um sítio assim que pegas as velas e vas a poner aí, pedir o que... Sim, que queres e que, yeah, que necessitas. A ajuda que necessitas. Da, dobro, Fatima u svakom slučaju je najpoznatiji maže muljeno, je Fatima. Signora de Santa. Fatima. Signora de Fatima. Signora de Fatima, maže mu Santa, no je? Da, Signora de Fatima se zove, to je... To je... Kada učiš srpski, onda ćeš objasniti. No je, amor? When you learn to speak English, you're gonna explain to everyone. When you learn to speak Serbian, you will explain to everyone. Priča srpski malo. U svakom slučaju, da, ovaj, ja sam ono totalno bez šminke. Kao što sam rekla, to je, u pitanju je najbitniji svetac žena u Portugalu i idemo sada, to je na pola puta do Algarva, tako da ćemo da idemo to da vidimo. Jako puno poznatih ljudi ide tamo, bukvalno da se moli, ono, za tipa, gledali smo onaj od Žoržine dokumentarac ili šta je to već. Bila je i ona tamo kad im je sin umro i ne znam ti nije šta, ljudi idu tamo da se zapale sveće, da se mole. Kažu da je ta Fatima učinila gomilu čuda, ovaj, i pomagala ljudima. Mislim, ja ništa od toga ne verujem u tom smislu, ali lepo je otići, vidjeti, zapaliti sveću. Ja volim sve što je na taj fazon tako duhovno i to. Tako da se baš radujem da idemo to da vidimo, sve ću vam to snimiti. I kažem vam, eto, idemo, produžavamo na Algarve. Ovaj, pa ćemo da provedemo tamo do kraja nedelje, znači 6 dana, danas je utorak. I sve ću to da vam snimam. Mua! Tiago! Tira mão, Tiago, tira mão. Au, au, au! Tira mão, Tiago, tira mão. Tira, tira. Evo nas preživljavamo. Približavamo se Fatimi. Ostalo još nekih 10 minuta do Fatime. Tako da ćemo da idemo sada tamo. Idemo tamo i da ručamo. Da klinci malo prošetaju. Baš se radujem da vidim kako to izgleda. Tako da morat ću da pučem gornjak od gore, jer mislim da ne mogu da idem. Mislim da ne mogu da idem tamo. Tira, tira. Sa nekim polu dekoltajom, nego treba se pokrijem. Mislim da oni prodaju marame, tako da stižemo. Thank you.
kao što možete da čujete. Déjame subir esto, yo nunca vi. Neki mir ovde. Da li je to možda glava automatski, zato što znam da sam negde gde je nešto svetu, ali zaista se osjeća neki mir i sve je nekako, ne znam kako da vam opišem, sve je nekako ogromno i čisto i belo i tako kao da si na nekom čistilištu. Ali ovaj, zaista je jako lepo osjećaj ovde. Idemo sada da kupimo sveće, pošto ja jako volim, svaki put kad sam u Srbiji zapalim sveću. Tako da ćemo sada to da uradimo isto. Ako se neko pita, ja sam inače to već rekla, ako se neko pita to što sam ja pravoslavac, ovo je katolicizam, meni nema nikakve veze, zato što dokle god veruješ u nešto i dokle god si dobar čovek i želiš dobro svima, po meni je potpuno nebitno da li je to ono, Isus, da li je Buda, da li je kogod. Tako da sam ja u potpunosti ono, koja god je crkva, nije mi bitno, samo ću da ono se zahvalim Bogu i to je to. Da vam kažem jednu, po meni vrlo bitnu stvar, a to je da se ovde nema niko ko kontroliše da li plaćate sveće ili ne. Znači stoji znak ovde da se ubaci, stoji cena svih sveća, čuvi si, ne. I znači praktično je na savesti ljudi da plate tačno koliko treba da plate, znači niko ne kontroliš. Što je meni fenomenalno jer mislim da apsolutno svi trebaju da imaju tu svest i da ispoštuju ono što treba da ispoštuju. Evo nas, stigli smo posle Fatime u Burger King da jedemo, to nam je bilo bukvalno najjednostavnije. Vozali smo se po ovom gradu koji ne poznajemo i gledali gde bismo mogli da jedemo i na kraju smo bili pozvani. Doći ćemo ovde, ima igronica za decu, oni su tu negde gore, oboje se igraju, mi čekamo klopicu, i to je to. Ljudi, nećete verovati, Tiago se zaglavio gore i sada niko ne može da ga spusti. Tu vajš pikar prezo i svak kuba ide po njega. Ne znam ni da li može prođi. Da ga da ohvati, nemam pojma da je, znači hit. Sada od početka da krenem da vam snimim. U stvari, ajde da vam objasnim nešto. Ne znam koliko sam vam to objasnila na putu do ovde. To tako kad idem sa decom, nikad nemam pojma ni šta pričam ni šta ne pričam. U svakom slučaju, Hugo je kupio ovu kuću početkom godine. I mi je iznajmljujemo sada leti. On je do sada bio ovde 2-3 puta da vidi radove i tako dalje. Ja nisam jednom bila, evo sad smo došli. U pitanju je Algarve. Albufeira, to je jedno od najpopularnijih mesta na Algarvama za letovanje, apsolutno. Grad je već pun stranaca, uglavnom su to Englezi, koji dolaze već evo krajem aprila. Napolje na 40 stepeni pretoplo je, kao što možete da vidite. Elem, da, kuća mi je predivna.
I ovaj, jako sam srećna prosto što je naša i što možemo da dolazimo kada hoćemo ovde u toku leta. I sad ću vam pokazati generalno kako izgleda. Kuća je prosto, mi smo je uzeli u ovakvom stanju kakvom jeste. Meni se i sviđa u suštini, ona je prava, ona onako old school morska vila. Prvo, s polja mi se jako sviđa kako izgleda. Unutra vidjet ćete, još je ostalo od vlasnice. Ostao je nameštaj, prosto taj neki ono stariji fazon. Vidjet ćete, vidjet ćete modele kakve ima u kući. To sve treba dobro vremenom da se menja. Mada se meni sviđa, je totalno autentično portugalsko na moru. Totalno, tako da ćete sve vidjeti. To sam rekla, ovo je ulaz u kuću. Ulica isto, inače jako, jako lepa. Ovo je ulaz, naš auto. Evo kako izgleda s polja, meni se tako sviđa ovaj. Jedina stvar što mi se ne sviđa, što nema, dobro bar u ovom delu, toliko privatnosti, jer ovde mogu da nas vide, ali nema veze, ovde svako ni nema što da se radi. Ovo je u suštini, koliko sam shvatila, glavni ulaz, tu je interfon i sve. Međutim, mi smo to sve zatvorili zbog dece i sad ulazimo ovde. Ovde je kuhinja. Onako, baš je velika. Treba da odradimo dosta radova na ovoj kući. Iskreno, kuća je generalno jako vredna. Zaista jeste jako vredna i skupa. Ali je neophodno uložiti. Ovo je kao storage, odnosno špajz. Ali treba uložiti još jako puno para da ona bude tačno onako kakva mi želimo. To ćemo da radimo vremenom. I sad, evo, ovde je dnevna soba. Evo je ono što sam vam pričala, da je nameštaj delom ovakav, delom onakav, ali mi ništa nismo izneli iz nje, ostavili smo, s obzirom na to da je iznajmljujemo. Evo kako izgleda dnevna soba. Ovo je sala za večeranje, ručanje, što god. Ima i ovaj stari dimnjak, ovo je što se meni jako sviđa. Tako da vidite tu različite modele svega. Tako da, eto, imamo taj najlon koji je zaštita, prosto stavit ćemo neki lep stolnjak. I ovo je najlepši deo, najlepši deo. A tu je dvorište, jedva čekam da se sunčam. Deci ću tamo da pobacam lopte, ono, sve, da mi možemo da ležemo da se sunčamo. Bazen ima grejač, tako da se nadam da je sada topla, treba samo da dođe čovek da ga očisti. Ovo je, okej, jedan veliki hodnik. Evo nas. Ovo je jedan dugački hodnik, ovo je jedan suite. Ne, u stvari ovde je jedna soba. Kupatilo. Ja ne znam koliko, ja mislim da ova kuća ima 5 soba i jedno 8 kupatila. Još nisam, verujte me, videla sve, gledam s vama. Bianca je već uzela za sebe. Gde ste? Evo, kjer je kjelotina za jamor. Ovo je ono što sam vam pričala, da je stil, ono, totalno old school fazon. Mislim, pogledajte vi ovaj krevet, stočić i ovo gledalo. Bianca se naravno zaljubila, ovo je tvoje, jel' tako? Za tvoju šminku, za tvoje šnalice, tvoje sve. Ja, stav. All your stuff, okej. Evo ga kupatilo, još jedno od ove sobe. Evo nas. Jeste, tu ćemo se kupati. Ovo kupatilo mi se sviđa i ova soba mi se sviđa. Ovde ne bih nešto puno menjala. Međutim, kažem, vidjet ćemo vremenom. Idemo dalje. Ovde imamo još jednu, onako, dosta veliku sobu. Sve je prosto zamračeno zato što je jako toplo i udara sunce haos. Evo mene. Kažem vam, to je to, ono, morsko pravo. Ne znam ni što, aha, i ovde je još jedno kupatilo. Od ove sobe. Ljudi moji, ja ne znam ni koliko ova kuća ima kupatila, ja ne mogu pohvatam. Dobro, to je još jedno kupatilo. Evo nas, smestili smo se. Sada već je zalazak sunca, mislim, skoro je 6 sati, tako da nećemo ulaziti danas u vodicu. Topla je voda, ali napolju će brzo da bude već mrak, tako da nećemo danas ulaziti. Je li dobra vodica? Jako dobro. Jako dobro.
Moramo da čistimo bazen. Tiago, ne blizu, ne blizu. Aki nao. Ovo se skupilo sve od drveća i sada su njih dvoje. Taki outra. Ja sam se našminkala i obukla. Jedini problem je Tiago koji je zaspao. Sada je 7 sati, mi imamo rezervaciju za večer u 8. I on je sad zaspao. Da. Tako da ćemo da ga pustimo da odspava malo do nekih tu, do nekih 8. I onda ćemo da idemo na večeru. I to je tu. Ja maksimalno ono jednostavno ovu haljinu obožavam, što sam nosila na otvaranju atelija, što ste me pitali odakle, rekla sam vam da je Zara. Ne znam ni zašto pričam tiho, on spava na drugom kraju, u drugoj sobi, ali dobro. Imam to i imam ove papuče što sam vam snimila u prošlom videu, koje su strašno udobne i jako mi se sviđaju. Evo nas, debelić se probudio, krenuli smo na večeru i vidimo se tamo. Da malo prošetamo po marini posle večere, iako je već 11 sati, ali kao ajde, deca će leći kasnije, odmor je. Iako će mene Tiago da probudi u 8 ujutru, ali dobro. Pa da vam pokažem malo marinu i jahte, budva, to je to. Ali miris mora, ljudi, vi ovde ne možete zamisliti koliko se lepo oseti. Obožavam ovaj miris. Malenići jedu sladoled. Jel' lijep sladoled, čine? Ovo inače bude baš prepuno šetalište kada je leto. Sada je dosta mirnije. Ovo su inače bukvalno sve Englezi. Sve su Englezi, uopšte se ne čuje portugalski jezik, čuje se samo engleski. Svi su mrtvi pijani. Svi su ono crveni od plaže, vreli, pošto su... Znate kako su Englezi beli, svi su izgoreni, crveni, matori, pijani, boli ljude dupe, imaju para, putuju i piju i to im je to. Čemo da imamo kući, sine, vam žakaza? Njau? Da li smo mi svratili u igraonicu na šetalištu? Naravno, jesmo. Ne znam ko je gori, da li tata ili deca, znači Hugo je lud za ovim igrama svim. Papaganjo! Tata je osvojio, ja mislim prvi put u istoriji ljudi! Ja mislim prvi put u istoriji da je Iko uspeo da izvuče igračko odavde. Demo ser o primeiro na história que consegue fazer isto. Bravo, radi nogicama, Tiago. Radi nogicama, Mili. Evo nas. Krenuli smo na ručak. Moja kosa se već uništila, ali nema veze. Svratili u tržni centar posle ručka, odnosno supermarket. Obe imaju više čokolade. Više čokolade u oko usta nego u ustima. Pa ovo je šou. A Bianca? Ja isto. I ti isto. Hit. Vratili smo se kući, sad da vidim samo gdje da vas smesti. Molim, sine, molim. A, dobro, sad će mama da nađe. Razbio mi se jogurt.
Kesi. Tako sam ja poslušala. U svakom slučaju, šta smo uzeli? Uzmeli smo mlekice za Tiaga. Molim, sine. Idi kod papa. Idi, pite, pregunta papa. Pregunta papa. Kupili smo mu loptu, pa traži. Da li se ne bići pocrnjava? Vidim se, jedino razlika gde mi je bio sat. Ne znam da li primećujete, ali gde mi je bio sat. Idi kod papa, mili moj. Mlekice. Jogurt za decu. Neki sa vitaminima. Pojma grčki. Jogurt sa lanom i sa ovsenim za nas. Bademovo mleko. Nastavljam svoju dijetu u fulu jer se već osjećam sva naduvano, a nisam, juče sam jela gluposti u putu. Ovaj grčki jogurt, samo što sad moram oprati da vidim šta ću da radim. Lubenica. Ovsene, ove smo već imali, to sam ponela. To su one isto koje su, da kažem, zdrave. Da vidimo dalje, voće, banane, ovo je klebić koja deca vole da jedu, pa mi je to lako da nosim, kad idem u šetnju kad budu gladni. Ovo su veganski keksići, neki od kokosa, koje ja jako volim. I jabuke. Kako ti kažeš? Snimam, milice moja. Ono što ja svako jutro jedem, što sam vam već snimala, jesu maline, brovnice, i koštuničavo voće, onako šaka koštuničavog voća, šaka borovnica i šaka malina. I to je fantastično za početak dana i za kardiovaskularni sistem. Deci, ovi su kići 100% voće, gel za tuširanje. Gde ti Jago, malina? Dobro. Sada će kesa borovnice. Ovsene, za moj doručak, bez toga ne mogu da zamislim dan. Kiwi. Kesa za džubre. Još sokića, ovo je od jabuke i manga. Šta je bilo, deco? Deci, sladoledi. Papirne maramice i deci smo zaborali, kupimo pastu za zubiće, tako da smo uzeli ovu. I mislim da je to to za sada. Odoh da vidim šta se dešava s decom. Uglavnom ovo smo uzeli. Znači stalno idemo na ručak i večeru. Tako da nam bukvalno treba doručak i nešto za grickanje u toku dana. I to je to. Idem da stavim Tiago da spavam. Pa se snimamo posle. Evo nas na bazenu. Mislili smo da ćemo ići na plažu. Međutim tu su Hugo i prijatelji. Tako da smo ipak ostali ovde. Evo ih ručkaju. Voćinu salatu što sam napravila. Bijanka sedi u hladu i jede lubenicu, ne zanima je više, bila u vodi sa Hugom 2 sata. Ja nisam mogla ništa da vam snimam, zato što nisam ponela moju kameru od kuće kada Tiago spava. I onda smo morali da koristimo moj Hugov telefon, moj ostao tamo u sobi i zvali smo jedno drugo i onda smo imali drugi telefon da čujemo ako on plače i kada plače. I ništa, večeras idemo na večeru u jedan najpopularniji kazino ovde na Algarvama. Ja sam jako srećna i uzbuđena da vidim kako to izgleda, verovali ili ne, ja bukvalno nikad nisam bila u kazinu. Tako da se jako radim, idemo tamo na večeru, naravno drugi deo nije dozvoljen za decu, tamo je kockanje i tako to, ali za večeru kažu da je jako lepo, tako da idemo tamo, imamo rezervaciju u 8 i vidimo se posle. Da li to meni nešto jede? Čips? Ode! Ode! Od svih kupatila u kući, izbrojala sam, ima ih 9. Ja se snimam ovde zato što mogu da nastanim na prozor i dobro je svetlo. Spremili smo se. Ja sam obukla haljinicu koju se sigurno sećate sa mog rođendana, koja je kao korset. Samo što ovaj deo sada ne vidite. I papuče i blazer od gore. I idemo u kazino. I onda ću tamo da vam snimam. Koliko su strme ove stepenice, ima da se izlomim. Dok vam snimam. Listen to my door.
Tiago. Tiago. Casino Vila Moura. Ladies and gentlemen, good evening and welcome to Casino Vila Moura. Informamos que é permitido captar imagens deste espetáculo, desde que não utilizem o flash. Strano. Ja idem u ovaj drugi deo gde se klade, jeli, ovaj kazino ili šta već kako se to zove, da isprobam svoju sreću. Parla sam njegov pučanik. Sad ćemo da vidimo da li na prvi put životu ima sreće. Nemam pojma da li smijem da snimam unutra. Vidjet ćemo. E sada da vidimo koliko ovde duva vetar i koliko da stvarno da budemo ovde. Uj, što je ovo lepo! Voda garantovano led ledeni. Sad ćemo da vidimo reakciju dece. Danas pravimo roštilj kući, bili smo na plaži, to sam vam snimala, to ste videli, sad pravimo roštilj. Ja sam oprala peškire naše sve, Bianca i Tiago tamo, on mlekice, ona lubenicu jede. Malo pre smo se kupali, pa smo sad ovdje i sad ćemo da ručkimo. Ostavio nas je Hugo sada u marini, on je otišao na padel sa nekim drugarima odavde, tako da smo mi došli ponovo tamo gde smo bili sa Biankinom tetkom i tečom, Hugovom sestrom, ono večer prvo kada smo došli. Mi ćemo sad malo da šetamo, da gledamo brodove i posle toga idemo na večeru kod Kineza. Ja na ivici sloma živaca, sa njih dvoje sama, nije problem što sam bila sa njih dvoje sama, nego je problem što sam došla potpuno nespremna. Ja kad idem s njima znam gde idem, šta ću da radim, nosim hranu, nosim sve. Sad sam s njima dva sata sama, jer ne igraju se tamo. Znači Hugo je tek sad završio s padelom. I ja sam prešla pola grada sa njima peške, što je jako strašno kada Tiago nema kolica. On je sad u toj fazi da je između toga da šeta stalno sam, da se ne umori, do toga da mu trebaju kolica nekad. Tako da je jako naporno šetati s njim, s Biankom je lako. I sada čekam da on dođe i idemo da večeramo.